si se ti prinovila nešto. Misliš ponovila? Ponovila, šta ti je? Prinova ti dođe kao... Ovo ti se ne otvara? To li ne treba se otvara iz lotka. Šta ti je ovo? Ćao. Uljara. Dobro večer. Jao. The Jungle Book. Evo ga i Mogli. Ćao. Pobego sa strane tamo. Kako si, šta radiš? Ja sjajno. Stvarno? Da. Evo, spremna za nove pohode. E, ajde. Sipam vodu po makarone. Kuvaš makarone? A šta spremamo uopšte? Evo sad ću ti reći, samo da voda stane. Ajde. Ako me zameraš. A vode je otprilike ofrlje. Oda kad ti imam veličine, što bi ja rekao, u zavisnosti od veličine šerpe. U zavisnosti od veličine šerpe. Da, okay. Palim ringlu da mi se voda greje. Na? Pališ ringlu, ne? Pa evo je na peticu, ajde, ne moram da žuči. Na peticu. Da, i kuvamo okay. Makarone. Dakle, pravimo makarone sa mesom na grčki način. Na grčki način? Da. Pa ja ne bi bila jaka, ne bi tu nešto. Grci nek mi zamere, nek nas isprave ako nešto nije kako... Ajde, kako bi trebalo dragi da Grci, bude. Molim vas, ispravite nas. Ovaj, imamo i gledalaca, javili su nam se sa Krita. Jel? Jel, Krit u Grčkoj beše, jeste? Trebalo bi. Šta je to? Beli lukac. Beli lukac. Da. Ovaj, seckam beli lukac, znači dva čena belog luka, čekaj, ovo je malo nešto bolesno, ovo ne mogu da znam dok, ovaj, da ne otvorim, jel te? Ovaj drugi deo je zdrav. Okej. Dva čena belog luka. Seckamo i stavljamo u onu gornju šerpu. U onu onda? Da, među... prvo da ga ja iseckam pa ću dalje da. Ajde. Ele, palim gornju ringlu. Pališ gornju ringlu? Da. Na koliko je pališ? Petica. Isto petica. I sipam ulje, zejtin. Koliko smo rekli, tip 12. Nema. Ovaj... Jao... Kakav je to fensera ima. Pa šta... Izvinjavam se. Pip! Pa malo drugačije, malo poveće, ali... Vidjet ćemo, znaš da ja volim inovacije u kuhinji. Da, jasno. 300 grama mesa. Mlevenog. Mlevenog mesa. Vama ostavljam na izbor koje želite da... Ko jede svinjetinu, nek stavi mešano, ko hoće nek čisto svinjsko, ko ne jede, nek stavlja juneće. Okej. Okay. Vama na izbor. Testenina ovde ima oko 370 grama. Ajde. Čekam da mi se zagreje ulje da bi bacila luk. Aha. E. Samo malo, dok ulje dobije, dok luk krene, dok onako lepo zamiriše. I onda dodajemo meso. Odmah, znači u to. Ne u to, nego u šerpu. Pa u ovo. Ovo meso da, ovde. Da. Pa šta da, dok... Čekaj se, jedna velika crvena paprika. Marina, uvek mi podigni ovako neki... Ali ja se tako, da, znaš kako, podigni. Meni je u visini oči u kameru. Pa ne možeš, i onda ja to ovde da... trebaš da mi pokazuješ. Dobro, jedna velika crvena... Evo, jedna velika crvena paprika. Marina, ja ne mogu da te pratim gore-dole. Ne mogu ovako da radim, to se ne radi. Mogu jedan seckam? Ajde, možeš. Veliku crvenu papriku. Ajde. I to pomalo mešaš. Evo, za bukvalno za pola minuta ja dodajem meso. Znači, bukvalno za pola minuta, jer ne treba da nam pregore lukić. Dodaj meso u ovaj luk i mešam. Koliko reči još jednom da ima? 300 grama malenog mesa. Koliko se to sad treba tu da promeni pojesom, jel? Samo malo, ali gledaj, sad ću ja da dodajem i papriku polako. Smanjujem temperaturu gornje šerpe, odnosno ovog mesa, na četvorku.
prestao da cvrčka. Pa smanjava se temperatura. Na kraju ćemo da dodamo začine. Dakle, ja ovo samo da bi usitnilo meso. Maksimalno da bi ga usitnilo, jer ja ne volim ono kad ostane komadi. Vidiš da je meso već zelenično promenilo boju, ono nije gotovo naravno. I sada dodajem polako, malo po malo paprike, ove što sam seckala. I sve zajedno ćemo da krčkamo. A je li cijelu papriku dodaješ? Da, cijela. Paprika gotova. Sledeće... Mešanje. Da, naravno, mešanje. Viš, meni se već promenjalo boje. A koliko sad to sve treba još sa tom paprikom tu da... 10 minuta, sve ukupno, znači meso, paprika, samo da omekše, jer ovo sve posle stavljamo zajedno u rep. Znači to sve zajedno 10 minuta na četvorci. Da. Mislim, ne bi se ja držala tu brojeva, zato što... Gledaj, kad smo dodali papriku, pavlaka za kuvanje, 100 grama. 100 grama pavlaka za kuvanje. 100 grama pavlaka za kuvanje. 150 grama... Kečap. Ne, nije kečap, bre, ovaj kako se zove, paradajz. Paradajz. Pasirani paradajz. Koliko reče grama? 150 grama. I jedno i drugo je bilo po 150? Ne, jedno je 100, drugo je 150, više paradajza nego paprike. Sad ovako sve ovo deluje, znaš, znam ja da ovo deluje konfuzno. Vremena su kokuzna, a te si baksuzna. I dakle, samo nekoliko minuta, ne uopšte, ovo ne treba da bude, sad ću da dodam polako začine. Prvo ću da ubacim makarone u ovu šerpu ovde. Ko je? Koka. Oregano. Gde? Tu, jel? Od prilike jedna kašičica. Ajde. Okej. Jedna kašika origana. Kašičica. Jedna mala kašika. Aleva paprika, takođe... Ajde, izađi. O, Bože. Vidiš što neće mi izađi. Isto jedna kašičica. Aleve paprike. Namuči se ti sa... začinima. Šta da ti kažem? A Grci imaju isto vegetu, jel? Ne, ovo je zbog pojačivača ukusa. Jedna kašičica vegeta. S tim da ću ja na kraju probati, kad budem sve stavila u pleh, da probam to na kraju kako će biti i šta će biti. Hoćeš li da mešaš ovo, nećeš? Hoću, naravno, na trenutak. Ja nisam završila sa začinima. A nisi? I biber. Sad dođe od prilike pola kašičice. Sad ćemo sve da promešamo. Dakle, samo nekoliko minuta da se ukuvaju ovi začini. Da oni uđu u meso, a da meso i paprika zapravo poprime njihov ukus. Dodajem makarona. Prokičala voda. Kao što rekao, oko 350 grama makarona ovde ima. Jako fol vagala. Ali to je proizvoljno. Naravno da je proizvoljno. Mislim, trebalo bi više mesa nego makarona da bude. A ja sam se kao trudio da to bude 1-1. E sad, ko više voli... A koliko se kuvaju makarone da budu... Gledaj, ne treba uopšte da budu skuvane. Znači, za 2-3 minuta... A ne treba da budu skuvane? Ne, ne treba da budu kuvane. Za 2-3 minuta... Samo da krenu da... Ako treba 8 minuta za kuvanje, vi kuvajte 3 minuta, na primjer.
Ako vam treba 6 minuta, 2 minuta kuvajte. Znači, bukvalno samo malo da krenu da se da omekšavaju, da ne budu baš žive ovako, da ne stimuliraju. A što? Kako što? Pa takav je recept, tako bi trebalo da bude, da se ne bi raskovale i raspale u rernu. Znaš, ne treba skroz da... A što? One idu još u rernu? Da, znam. Pa nisam, pa... Epok malo čas. Pa jes, eh, rekla. Eh. E, palim rernu sad. Mislim, vidiš da vezujem sve jedno na drugo. Što se ja rekao ringu? Gore, dole. I 180. 175. Dobro. Nećemo čekati baš da se zagre. Uh-huh. Ovo mogu da ugasim. To gasiš. I gasim makarone. Znači sve gasiš sad? Gasim sve. Ajde. I cedimo makarone. Uh-huh. Znači treba da ih procedimo. Dakle, one još nisu kuvane. Uf, koliko tu ima makarona. Pa nema puno činiti se. Još ćeš naredno 3 dana. Nema već. Ne, super je recept. Meni to ne smeta, ja volim makarone. E sad, dok se, samo malo dok se one procede, ovo nam je gotovo. Dovoljno gotovo za rernu. Da bi se nastavilo dalje da se... Dovoljno da ostane? Polupripremljeno, mislim, dovoljno da ostane za rernu. E sada... Dulje. Pa dobro, ako to tako može da se kaže. Dalje. Gledaj, uzimamo kalup. Ono u čemu ćete peći. Peći. Da, peći. Peki. Ovaj, i stavljamo sada, znači, prvo makarone. Nećeš da podmažeš? Ne, nema potrebe, znaš da ja ne volim masnoću, neće se ništa uhvatiti. Ovdje ima dovoljno masnoće i od mesa i od... ovaj... Tako. Uh-huh. Ovo moram skloniti. Trenutno mi smeta. Zatim, sipamo ovu smesu. To već miriše odlično. Pa origano, šta da ti kažem. Nije samo origano, mogu i luk i... Ne, super su, to sam malo prepočela. Nema nepoznatih sastojaka, nema ničega što se većina ljudi što ne koristi u kuhinji. Dakle, samo je stvar u kombinaciji ukusa. Ja recimo nikada nisam... Dinsmeni paprike recimo i mesa, to nema u nekim sad... Ne vidja se baš svakodnevno u receptima. Uh-huh. Ovo se promeša. I beli sir. Evo ga ovde, sad ću ga uzeti. Ovde ti imaš dva sira nekako. Da, ali beli. Naglasila to sam beli, beli sir, da. Ni ovo i ovo belo. To je žuto, Zlatko. Vidiš da je žuto. Jedna je kačkavalj, drugo je sir. Ovo je rendani. Jeste. Uh-huh. E sada dodat ćemo, znači ovaj sir. Najbolje rukom da ga izdrobite. Znači, uh-huh, ako ga krenete viljuškom, nije ovo sremski sir, pa da treba da bude gnjecav, ne, nego, znači, rukom ga. Aha, izdrobiš preko makarona. Da, i da bi se ravnomerno to razdrobilo, 1, 2, 3, promešalo. Znači, najbolje je rukom. I onda ćemo sve opet, da, još jedan put da promešamo. Ovdje ima 100 grama kravljeg sira. Ako imate fetu, ja sad nisam imala fetu, ali ovaj dosta podsjeća po ukusu i... i po masnoći i po ukusu dosta liči na fetu. Uh-huh. Tako da, znači 100 grama sira. Znači tu može da se stavi isto belog sira, pa kojeg hoćete, kojeg volite. Jel može tako? Da, baš tako. Ne bi trebalo mladi da bude. Mladi sir nema masnoću, manje je slan i tako to. Feta je dosta slana, mislim, iz tog razloga bilo koji stariji sir bi... Možete i sjeničke ako ga imate, jel da? Na primjer. A jel ovo sad promješaš ili ostaje odozgo? Promješat ću sve ovo. A rendani ostaje odozgo? Rendani se stavlja na sam kraj, na samom kraju. I ovaj... To je ono da bi se uhvatila ona lepa skramica. Vidiš ti koja je ovdje količina za 350 grama makarona? Kako je to dobro, kako to... Ja sam toliko gladan. Pa dobro, evo polako. A koliko treba da se peče u rernu? 20 do 30 minuta. A tačno vreme ćemo znati? Merit ćemo, pa ćemo posle. da bismo ovaj... I ti pečeš na 175? Da.
Znači, meso je 10 minuta se meso dinstalo, ono je pod, paprika može i sirova da se jede, znači tu nema, tu nema ovaj... Hoćeš ti da lizneš ili ću ja da liznem? Nemoj ja da liznem. Evo ja ću samo da probam malo. Ovde može još malkice vegeta da se doda. Dobro. Dobro, Jamie, dobro, Jamie. Pa nisam da kakav Jamie. Pa gledao sam Jamie neki dan, isto je tako lizao. Stvarno? Ovaj, lizao prst u sred, tele, u sred emisije na televiziji, znači uzme i ovako, okej, okay, that's okay. Pa dobro, znaš kako, to sad nije, to sad da radim u restoranu, da je tako slažim nešto, se, to ne treba. Slažim se, potpuno se slažim. Ali bit će onih komentarosa, razumeš, koji će napisati kako možeš prst da zabijaš u nešto što će Zlatko da jede. Kao da će on da jede, znaš, pa mu to smeta. To se zove dušebrižnik. E, tako. Tako da, što se mene tiče, Marina može i celu ruku da znamoči, ja ću da jedem, to je moje i deo mene. Hvala te, ali ja ne bih. Kačkavalj rendani, bilo koji koliko god ima imate, između 40 i 50 grama, ovo nisam, znači... Ok, to je ofrne, znači. To je samo da pokrije, možete i bez njega. Znači, on je tu samo da pokrije, da bi se uhvatila ona skramica od ozgo. Ovaj... Lepa korica, onako. Mm-hmm. Evo vidiš, znači, teoretski 20 grama je sasvim dovoljno. Stavi ti to sve. Hoću, naravno, znam da divno ti to voliš, ali... Uglavnom, pogledajte koja je količina makarona za 350 grama. To sam pošla da malo čas da kažem. Tako da ne treba preterivati ovaj, sa testeninom i tako to ovde. Ja mislim, 4 osobe glat jedu. Možete pojačati meso ako želite. Po meni lično je ovo sasvim dovoljno. Dakle, sad idemo u... Rerna je delimično, ona će za minut dva da se ugasi. Ja stavljam odmah u rernu. Ajde. Obzirom da nije testo i ne moramo nešto da ga čekamo posebno. I stavljamo da se peče. Mm. Ja se ispekoh neki dan, tako da mora da bude pažljiv. Čuva se, pokaži nam gde se ispekla. Pokažem. Vidi kako mi je lepta tu. Povrh mojih tetovaža imamo ovo. E, stavili smo da se peče. I vidimo se u degustaciji. Ne, posle vađenja, za vađenje. Kad budemo vađali. Gotovo, a? Posle 20-ak, minut dva ispod 20, ali to je oko 20-ak minuta, gotove. Dakle, makarone sa mesom na grčki način. Hvala ti. Pa ko voli, neki izvoli. Vidimo se za degustaciju. Dogovoreno. Ćao, Mano. Baci pet. Ćao. Marina, ko se kažeš na moju frizuru što sam ekstra za ovaj snimak napravio? Wow. Hm? Wow. Zdruka, wow. Aj tako, aj sad bi još trebao ono... Znaš ono selfie kad se radi. Selfie. On kao to mi jo, jo. Mogu li da biješ tablet? Nemam. Silikone? Nema silikone. Da se vratimo na ono zašto smo ovde. Zašto smo se okupili ovde na ovom kanalu. Makarone na... Sa mesom na grčki način. Grčki način. I ti si mi stavila i parmezana ovde da stavim. Evo. Ja ću to odmah da stavim. Ja volim parmezan. Generalno, ja obožavam sireve, da vidim se ih zavoliti. Primoran. A nešto ne čujem te baš da se žalim. I sad ćemo da jedemo to. Prijetno. Da ne bude pa sad unjem bok. Mijau. Ovo definitivno neće biti kao sa dunjama. Gunjati neće, prosto. Sada živim. Kolaču koji mogu da se zakune, nego hvala Bogu, ima dosta ljudi. Pročita komentare na brzaki koji su me podržali. Ali gunjati neće, prosto.
Ne moraš, znaš kako je ovo dobro. Mislim da ti živiš. Pade mi. Ode mi pored. Moj je stok. Tako da me zanimam. E, brzo sam spremenjao. Neki 45 minuta prilike. Ono kad vezujete radu. Za neki 45 minuta može. Malo. Ovo je jelo savršeno. Lepo je. Lepo je. Na vama je da ga napravite. Da nam ostavite komentar. Ja znam ko će sigurno da ga napravim. Ja imam veliki pozdrav za našu Sabinu. Ja veliki pozdrav. Za mu nije, zato što je ona njena ćerka vegetarijana. Ali jeste, ona nije. Ona nije, ona će da pravi. Ali u svakom slučaju, veliki pozdrav za Sabinu. Ona nam revnosno šalje slike koje objavljujemo na Facebook. Hvala ti za to. Prijavite se vi na naš Facebook kanal. Ovde ispod je link. Pratite šta tačno radimo. Sve što radimo tamo objavljujemo. Tako da, siguran sam da ste na Facebooku. Prijavite se. Prijavite se i na YouTube kanal. Subscribe uberite. Ili prijavite se, ili aboniren, ili ne znam i sam kako se sve. To je to. Na svim jezicima. To je ono, sa zvoncetom. Da nas uvijek pratite. Čim mi objavimo nešto novo, vi dobijete obaveštenje. Hvala vam što ste gledali ovaj recept. Salo bi nešto gledali. I vidimo se za sljedeće. Papriku si probao? Jesam. Ili preskačeš? Ne, jedem. Dekorativno. Jela sam još dekorativno. Da. Ja je pojao. A vidiš da je lepo? Pa sad ono. Šta sad ono? Evo opet. Nije dunja, ali paprika, bre. Ugodan dan. Ugodan dan. Ugodno večer. Gde god da ste. Maro. E, kupio sam ti slatkiš, ali daći ti ga sljedeći recept, zaboravio sam sad tamo. Dođi i učeš, što bi se rečilo. Dobro. Sve najbolje. Ćao, lako noći.